Smiljana Mitrić iz Bugojna živi u Šidu 29 godina. U iščekivanju svog doma živela je kod familije i rođaka, a sada je uz podršku opštine Šid uspela da dobije svoj krov nad glavom. Za rekonstrukciju krova dobila je građevinski materijal koji će joj dobro doći da uredi dotrajao krov na kući u Šidu. Dobila sam ovaj materijal u komplet za krov, za ovu kuću. Da li biste mogli sami to da uradite bez podrške? Ne. Ne bi mogla, ne bi mogla, ipak je to velika investicija. Ne bi mogla bez pomoći. Na poslednjoj sednici Saveta za upravljanje migracijama i trajna rešenja u opštini Šid bilo je reči o ostvarenim rezultatima u prethodnom periodu, ali i o planovima za ubuduće. Odlučeno je da se pojača podrška izbeglim licima koje imaju potrebu da reše stambeno pitanje, kao i da se u tom cilju poveća broj konkursa. Naša budžetska spremnost je takva da ćemo konkurisati i tražiti rešavanje nekih 20 seoskih kuća sa pokućnicom, zatim nekih 20 do 25 građevinskih velikih paketa, znači za one porodice, izbeglih lica koje su u ranijem periodu došli do te kuće kupovinom, i na kraju za one porodice koje imaju elementarne uslove za život, ali nemaju ekonomsku snagu za funkcionisanje, da im omogućimo preko budžeta Republike Srbije i naše opštine ekonomsko osnaživanje do negde 200.000 dinara, znači za neki 30 porodice. Opština Šid se trudi da brine o izbeglim licima ravnomerno i da svi koji su u stanju stambene potrebe dobiju podršku iz budžeta, a uslovi konkursa raspisani su u skladu sa situacijom na terenu.